Ovogodišnje kulturno leto, Šidsko kulturno leto, trajaće od 13. augusta do 19. augusta. Pokušali smo na osnovu nekih iskustava koje imamo u organizaciji kulturnih leta u proteklim godinama da izvučemo one sadržaje koji su bili najposećeniji i koji su davali i ton i boju svakom kulturnom letu do sada. 13. je otvaranje kulturnog leta u petak, kada ćemo imati koncert u sklopu festivala Eufonija, koju već nekoliko godina zaredom jedan od organizatora je muzička škola Filip Fišnić iz Šida i zajedno s njima imat ćemo koncert Kvinteta Tango. To je koncert klasične i popularne muzike i mislim da će to biti onako jedno interesantno veče. U subotu 14. imamo koncert rap muzike gde nastupa naš sugrađani Jupak i Buda i gost iz Beograda, reper Hele. Što se tiče sljedećeg dana, u nedelju nam je Dečiji dan, tada će to će biti zanimljivo zato što će se neće sve održavati na trgu, već ćemo pokušati na nekoliko punktova u gradu da imamo različite sadržaje, znači dečije predstave, koncert Branimira Rosića, avanture leteće gitare, animatore, klovnove, one, kako se to već, statue, ljudi koji glume kipove, štulaši i slično, tako da će se jedan deo će se održati na trgu, jedan deo će se održati na Nivejnom igralištu, jedan deo će se održati tamo na ulazu u pijacu, usput ćemo imati štandove gde će biti crtanje po licu, vezanje onih, pravljanje lutke od balona i slično, tako da nekih sat i po dva vremena ćemo naši najmlađi sugrađani imati prilike da uživaju u tim sadržajima. Ponedeljak nam je rezervisan za koncert Srpskog kulturno-medičkog društva Sveti Sava sa gostima, tako da jedan celovečernji koncert ćemo da upriličimo našim sugrađanima. Što se tiče sljedećeg dana, utorak, tada ćemo imati etno dan, ali ovih godina na etno danu su učestvovali većinom udruženja žena sa teritorije naše opštine, tako će biti i ove godine, s tim što su zajedno sa nama bit će izlagači koji čine LAG grupu, lokalnu akcionu grupu Beočin, Šid, Bačka Palanka, tako da će pored udruženja iz Šida, odnosno iz Šidske opštine, na trgu biti izlagati i udruženja iz opština Beočin i opština Bačka Palanka. Na Bini ovde na trgu će se odvijati kulturno-umetnički program koji će izvoditi većinom kulturno-umetnička društva nacionalnih manjina sa teritorije opštine Šid i posle tog dela imat ćemo koncert narodne muzike orkestra Darka Gavanje. Mislim da centralni dan, pored onog zadnjeg koji je uobičajen, znači za Šidsku slavu, centralni dan i predslava Šidska 18. kada će u Šidu biti održane tradicionalne vinarska noć u stvari. Ove godine će nam biti jako veliki broj izlagača i ti izlagači ne bi mogli da stanu ovde na naš trg, tako da smo odlučili da se to održava u Karađorđevoj ulici. Tog dana će biti Karađorđeva ulica zatvorena, bit će montirana bina u Karađorđevoj ulici i ušorena sa štandovima negde oko 60 izlagača, ne samo iz naše opštine, ne samo iz Srema i Vojvodine, već i izlagača i iz Srbije, i iz Crne Gore, iz Makedonije i iz Hrvatske. Na bini će nam svirati tamburaški orkestar Opus iz Novog Sada, to je omladinski tamburaški orkestar koji vodi gospodin Travica i oni su dali na ovo ili na prošloj Tamburica Festu su bili osvojili tu pobedničku nagradu u toj omladinskoj kategoriji, a posle njih od 9 sati ćemo imati koncert tamburaškog orkestra Gospod Tamburaši, možda nepoznato za sad još ime za naše za ljubitelje takve muzike, međutim to je, kad kažem, bivši Zorule, onda vam je sve jasno, jedan od najboljih orkestara tog tipa muzike uopšte i u Srbiji i u regionu. Imaće prilike, znači, ljudi da šetaju kroz našu glavnu ulicu, da probaju vina različitih proizvođača,
i da uživaju u muzici. Tako da je jedno sigurno jedno od lepših večeri, a za sam 19. zadnji dan kulturnog leta predvideli smo koncert grupe Amadeus Band, tako da eto, to će biti mislim jedno kulturno leto koje će u nekih 7 dana pokušati da sve vrste muzike spoji i da ljudi mogu da uživaju ne samo u muzici već i u ambijentu i u druženju.